I pozdrav svima ljudi, danas smo na mom 6. akauntu na kompjuteru, tu imamo Giant Chest, znači, evo, znači, ove karte imam na mom 6. akauntu, a na prvom sam 8. arena. Tako da, volio bih da dobijem ovu Legendary kartu, pošto ja na drugom akauntu imam tu, na 6. nemam, Peku već imam na ne znam nijekom akauntu, tako da imamo ovdje puno chestova, tako da danas ćemo raditi kao neki mini chest opening, tako da ovo je moj klan na 6. akauntu, tako da da ljudi, vidite, znači ima puno ljudi, tako da vidite ovo, wow. Evo podržam sve. Znači ja sam više neaktivna na mom 6. akauntu, samo sam dobio neke chestove, vidite sam 4. arena, tako da idemo da krenemo sa ovim otvaranjima, tako da krećemo. I da, nećemo krenuti tako, nego ću prvo da vam kažem nešto, znači na ovom akauntu nisam aktivna, tako zato sam 4. arena i na ovom akauntu sam samo dobio chestove da bi snimio ovaj klip. Tako da, da. I ovaj puta ćemo da otvorimo ovaj chest. Tako da idemo. 38 golda, dobro. 5 miliona. Jedan musketar, dobro. To je dobro. Idemo u sljedeći silver chest. 34 golda. 4 bombera i da. Idemo na free chest, 46 golda, 3 spear goblina i 3 Tesla, to ne koristim. Idemo na free chest, 47 golda, 5 archera, kog, nije loš. Idemo na gold chest, 121 gold, dobro, ekstra, 9 Tesla, šta je više s ovim Teslama, 6 miliona, 10 miliona i 2 Inferno Towera. Idemo na crown chest. Inače ove čukice upoznam, to sam ja izeditovao, tako da se ne bojite šta je sad pa to. Tako da idemo na 2 gema, 3 Tesla, 10 miliona, 22 miliona, 4 mini peke ekstra. I ljudi, evo nas konačno, idemo na Giant chest. 937 golda. Maturi. Čekajte ljudi, nešto mi je zabagovalo. Evo ga. 55 miliona. 89 Tesla. Brat. 16 Hog Ridera. Dobro. Evo ljudi, znači to je bilo to što se tiče ovog klipa. Dobili smo neke karte, ne znam ja, tako da vidimo se. Ćao.